Evo, sniman. Aj, vrti ga malo. Malo priko krilo, to, valjak, to, Miki. Stvarno je model. Odlično. To tako treba leti. Marina je onaj tvoj. Sad će Marinov tako letit, vidit ćeš. Sad ćemo metnuti moju elisu na njegovog. Pa nema veze, znam, to je to. A je ti tu tvoj? Je. Pa je, probaj, što? Ali imam još samo jednu bateriju. Pa nema. Pa nema, vozi. Pa sada onda onu izvozi, gotovo. A ja se ne bi usudio više sad samo voziti.